negdje do 86. Ja sam bio na putovanjima, po morima, takmičio bi se recimo po diskotekama, na plažama, ali to nije bilo zvanično, to je više bilo reklamno i organizatori bi imali dobit od sponzora ili od grada. No, mene to nije zanimalo, mene je zanimalo da izađem kao gost pozvani. Naravno, imao sam plaćeno, što se kaže, ispod žita. Tako sam bio i u Puli, i u Rovinju, i na Bledu, i po Sloveniji sam bio na takmičenjima. Ali to više bilo kao gost, kao šampion, jel? Bio sam ja, Fikre Hođić, i Miodrag Prljević. Nas trojica smo bili obavezno na svim tim nastupima i bila se jako lepa vremena. Boravili smo u hotelima, lepo smo se družili i ostale su jako lepe uspomene. Obožavao sam Figreta, bio jako dobrograđen i bio jako dobar čovjek. Mada je malo bio onako čutljiv, ali je bio jako, jako divna duša. Naravno i Prlje je bio jako dobar čovjek. Dobar bodybuilder, to su bili velikani naše sporta, svi znaju. I imali smo dobru dobit, imali smo dobre poklone, dobre plate, tako da su bila lepa vremena. Ali kažem, ta takmičenja, tako reći, nisu bila zvanična. To je bilo zbog turista, zbog gledalaca, recimo takmičenje u diskoteci gdje će biti. Recimo Striptiz bar, to je bilo tad gostiju preko 700 i do 1000. I sad organizator imao jako dobru zaradu. Bila je dobra reklama po gradu, po novinama na televiziji, da smo nas trojica šampiona po kategorijama gosti. I onda bi mi pojedinačno pozirali, pa onda dvojica, pa trojica, pa opet pojedinačno uz muziku, jel? Tako da je to bilo jako lepo i ostalo dobar trag. Dosta je bilo, recimo, putovanja da sam se takmičio da je droga, pa mi daju.